Kažeš? Pazi ovako, pazi. Ja znam da ti od naše familije nisi nasledila one mladalačke gene kao ja. I tako, pa ti zato moraš da legneš sa kokoškama umesto sa elitom. Što sam ovo lepo rekla? Jade, ima jedna velika razlika kad ja legnem s kokoškama. Ne probudim se usrana. Ne daj Bože da legnem s elitom. Eto takva kakva si ti. Koje ja bi bila u govnima do iza vrata. Mislim, takav ste vi to svijet. Narodskim jezikom rečeno nije dobro. Ma, ide, molim te. Ma, pusti nas, pa jel vidiš da još nismo razmerile sve informacije? A gde je tvoja šefica malo pre onako izletela, a? Ja ne znam, nije mi rekla. Ja, pa gde bi šefica izletela nego da juri nekog mlađeg frajera? Nema veze, ajde, nema veze. Nećemo sad o tome, nego... Imam jednu važnu informaciju vezanu za ovog malog kanačkog ovog. Ma ne da ti, dragi Bog, da je sad progovoriš, ješ čula? Ajmo, Fajro. Ajde, to ostaviš, vidno da. Ajde. Srpni. Fajron, Tjana, Fajron. Joj, da, Bog da, bez jezika i bez tog glasa ostala. Čurketina ona isprazna. Fajron, te izlazi više. Bože, saču. Fajron ti je zadruge, za tebe je početak. Kaj sjedi? Evo ga. Kakva je situacija? Jesi šta čula? Ja sam ga odgajala, ja. Pogledaj malo bolje, pogledaj. Nema ni uši, ni nos, ni oči, pa ni ono dole mu ne liči na ono moje. Dođi ti kod mame. Dođi. Pusti ovu budalu od tvog oca. Ajde, uzmi fotoaparat i slikaj nas, molim te. Hoću da imam jednu prolećnu sliku sa sinom. Luka. Ma džaba ti sad plačeš, bolje da si mu rekla da ga voliš. Ma zna on to. Ma niko ne zna dok ne osjetiš šta je ljubav. Ajde, evo, malo popi. Sve bih uradio za njega. Znam. Ne mogu da podnesem ovo. Shvataš ti kolika je ovo nepravda. Nepojmljiva. Čovjek ne može da se pomiri sa ovim. Moramo i na umu da mislimo. Ona je van sebe. Samo hoću što pre da ga vidim. Pa idi onda. Sad? Sad. Ako ti se ide, sigurno sam da ćeš naći način da uđeš. Stvarno to misliš? Stvarno, Aleksa. Idi. Osjećam da tako treba. Tu si. Šta se dešava?
Ne mogu ovo više da podnesem. Znam, Adita, ali smiri se sad. Ne mogu. Šta ako mu se nešto desi? Neće ništa da mu se Šta desi. ako se Neće, ljubavi, veruj mi da neće. Ne mogu više. Znam. Ne mogu više. Ovo da podnesem. Ne mogu ovako da živim. Ne mogu. Nemoj, molim. Ne mogu da srepim. Da li će moja deca da budu živa? Ja ne mogu, neću više. Znam, sve znam, samo se ti sad smiri, molim te. Zašto ovo sve? Zašto? Ne, molim te, ajde, kad te ja molim, samo se sad smiri, sve će biti u redu, molim te. Mogu, neću da se smirim, neću da se smirim. Ne da moje dete, ne da moje dete, ne da moje dete. Znam. Ne dam zašto moje dete, ne dam ga, hoću vakcina život. Ne dam ga, hoću vakcinu život. Sve će. Neću, hoću Luka. Molim te, Adita, molim. Luka, neću, ne dam ti, ne dam. Neću, hoću, Luka, ne dam ti vakcinu. Ako molim te, polako se. Doktore, stigle su analize koje ste tražili. Gore nego što sam mislio. Pitanje je hoće li dočekati jutro. Ja više ovo ne mogu da izdržim. Ja moram u bolnicu, osjećam da je nešto loše. Čekaj, Đuro. Ajde sedi, molim te. Ajde, smiri se. Čekaj, popiješ malo vode. Ajde. Ne mogu da se smirim, neću da se smirim. Na što to liči, ja da se smirim, jel? Moj sin umira, ja da se smirim. I ovako se njemu nešto loše desi, pa šta će meni život? Pa ja sam s njim probao sve ove godine. On je moje drugo ja. Ivane, ja te potpuno razumem. Ali nemoj sve tako da gledaš crno. Kako? Pa sve je crno, da crnije ne može biti. Pa kako to njemu da se desi? Pa bolje da sam umro nego da ovo doživim. Ali trebaš mu živ. Ja? Šta ću mu ja? Ja ne mogu ništa da mu pomognem. Pa možeš. Možeš da pred njim budeš jak. Ako vidi strah u tvojim očima, znaće da je nešto opasno. A njemu strah za život u ovom trenutku neće biti saveznik. Zato te molim, treba da se svi saberemo i da ne izlazimo pred njega uplašeni. Ti znaš kakva je beba bio moj Luka. Bio je onako buckas, pa nasmejan, pa vesel, nemiran, znaš. Da se vrati u vreme kad mi je jedini problem bilo. Kako da mu kupimo nove patike. Kad bi mogla išta da se vrati u nas. Moj Delija. Jesi videla sad kako je sastuku, kako je momka stasao? Sad ćeš i otac postati. Pa zar to njemu da se desi da sad možda ne vidi svoje dete, da ga ne primi u naruče, zar to? Ivane, ja te molim da ne oplakuješ živog čoveka. Koliko sam ti puta to rekla. On je dete sa ove kaldrme. A ovde nisu rasle pihtije, nego ljudine, bre. Jak je on, snažan, pobedit će. Ej, pa mi smo ga gajali. A pogledaj nas kakvi smo. Pa evo, na primer, ja.
Ja nisam žena, bre, ja sam hajduk. I šta može hajdučica da odgaji sem junaka? Može da bude tako. Moj sin, moj Luka, tatin ponos. Ko je sad u ovo doba? Sigurno neka loša vest. Čekaj, stani, da vidim, čekaj.